ja sam Bramo i Šimun, krenio sam na posao raditi jutros, normalno, redovito. Dok me nije, lagano sam vozio, magle bilo i mogu, ono vlažno. Dok nije, se zbrda svalja kamen, pola metra od auta, jednostavno me iznenadilo, nisam mogao sebi od šoka doći. Razbilo je ovo, pomalo sam kočija. A to je od potresa jutrošnjega? Od potresa, je. Nije sad u svime u redu.